شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Draga braćo, cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ko od vas nije čuo za majku Terezu? Jeste čuli za njeno ime? Šta je ona? Šta je do? Umrla žena. Umrla. Šta još znate o njoj? Alba. Iz Albanije. Ove godine je trebala se dodijeli sve Noblesova nagrada, jeste. E tako da, dobro. Kada je riječ o velikanima Islama, mi smo prošlu godinu cijelu i dobar dio ove 2016. posvetili imenima ljudi koji su doprinijeli za islam i muslimane i čovečanstvo, a slabo je ko od nas nešto o njima čuo ili slabo ko od nas za njih zna uopće. Govorili smo u nekoliko navrata o patvorenju istorije, izmjenu tokova istorije, zatim borbi medija protiv islama i muslimana, borbi protiv muslimanske ličnosti. I ako se sjećate, nekada davno u proljeće, kad sam govorio o rahmetli zombiju, svi ste se smijali, čudili se, ko je zombi? Pa smo dokazali koliko se televizija ili kinematografija posvetila kaljanju časti muslimana i dan danas to radi. Mi ćemo čas da govorimo o jednom čovjeku, našem savremenjaku. On je preselio 2013. godine. Čovjek koji je 30 godina proveo, 30, odnosno 29 i nešto malo godina, sam u činjenju dobra. Ime Abdurrahman Sumejid, rahmehullahu ta'ala, znači liko ništa od vas. Ništa. Večeras je moja uloga da napravim komparaciju između takozvane majke Tereze, svjetskog zločinca koji je pojao, reci, doktor Abdurrahman Sumejid, zločinca koji je pojao imetke ljudi, štitio homoseksualce u crkvi od popova i njima slični, ista ta majka Tereza, koja je u suštini bila sadista. Šta je sadista? Osoba koja voli da gleda druge kako? Pati. 502 dokumenta postoji koji su napravili doktori, profesori u Montrealu i u Otavi na univerzitetima. 502 dokumenta koji dokazuju njenu umješanost u malverzacije, utaje, krađe, bogaćenje putem donacija i isti usmjeravanje u nemoralne ciljeve. To govorimo o kome? O majci Terezi. Njena uloga je bila da šta? Samo širi kršćanstvo među siromasima Indije, iako Indija, Indija je u kojem, na kojem kontinentu? U Aziji. Iako je Azija sama po sebi stabilna, prirodni resursi, svašta nešto, stabilnija mnogo od Afrike. Ali je otišla u Indiju da bi nastavila ono što je radila nekada britanska vlast od kolonizacije i tlačenja ljudi siromašnih i prevođenja muslimana ili idolopoklonika u kršćanstvo i tako dalje. Ali njena najmanja uloga je bila u pomoći drugim ljudima. Iza njene smrti je ostalo ogromne količine novca koji su trebale da se potroše na sirotinju, siromašne, da se nahrane tako dalje, ali ona to nije uradila. Nego je gomilala novac. Ono što je bila historijska uloga crkve, o čemu i Kur'an govori, i ona je u tome uspjela.
Također, njena uloga je bila da osvijetli ili da prikaže katoličku crkvu kao pozitivnu, da prikrije njihove sramote. Tako da je recimo jednog poznatog homoseksualca, odnosno halalte, pedofila, Donalda McVeja, krila od javnosti, branila pred američkim sudom i tražila i zahtijevala da mu se ne sudi za njegove zločine, jer je u svojoj crkvi, u našoj terminologiji je time, zloupotrebljavao i upražnjavao svoje seksualne potrebe. Pa ga je smakla i odvela ga sa sobom u Indiju, da bi on nastavio sa svojim seksualnim pohodima među jetimima Indije, bez obzira bili djevojčice ili dječaci. I onda, nakon istog vremena, je vraćen u Ameriku, pa mu je presuđen 25-godišnji, dakle, zatvor. Majka Tereza je bila istorijski zločinac i ni u kom slučaju nije bila svetica. Na Karlovskom univerzitetu jedan od doktora pita studente Kuajčane, pa kaže: da li vi muslimani imate nekoga poput majke Terezi? Elhamdulillah, nemamo. Naši velikani, ako su velikani, oni su bili prvo sa ogromnim srcima, čistim umovima i rijetko se može ili može pripisati ili čuti da je nekada neko od vjerskih lidera među muslimanima počinio takvo zlo kao što čine njihovi popovi, pastori, monasi i tome slično. Istini za volju, nisu svi isti. Nemoguće je pripisati crkvi svaku negativnost ili optužiti svakog sveštenika. To je bilo nepravedno. Među njima ima ljudi koji vjeruju Allaha i oni koji noćima bdiju u molitvama i posvetili se, dakle, širenju istine i riječi tako dalje. Ali večeras ćemo nešto više progovoriti o tim, pa makar oni bili i popovi. Abdurrahman Hamude Sunejit rahmehullah ta'ala je rođen 1947. godine. Još kao mali dječak, sa 5 ili 6 godina, njegova mati priča o njegovom djetinjstvu, volio je da istražuje, volio je da hoda po pustinjama Kuvajta. Nosio je sa sobom štap i lovio zmije i škorpione. I ispitivao je. Na spratu kući imao jednu sobu koju je pretvorio u laboratoriju. I tako kao mali već se posvetio proučavanju prirode i prirodnih, dakle, resursa, odnosno ono što je moglo da se nađe kod njih u Kuvajta, moglo da nađe šta? Pijesak i gmazove. Volio je da hoda bos. Trpio je toplotu. I nije to bilo bez veze. I sva ta priča o njegovom djetinjstvu kasnije će da se, dakle, pretvori u nešto veliko i jednog velikog čovjeka. Abdurrahman Sumejit, rahmehullahu ta'ala, je već od Allaha subhanahu wa ta'ala bio nadahnut kao mladić. U srednjoj školi je sa svojim društvom skupio nešto malo novca i kupio jedno staro auto. I kada bi vidjeli, recimo, radnike koji su išli pješke ili čekali su dugo vremena autobusa da se prevezu do svojih samskih domova, oni bi potovarili u pick-up koji mogu da sjedne unutra, ko nije sjeo bi ovom prikolicu, i on bi besplatno vozili da li na dolda njihovih stanova ili na posao. I nisu Marku zato nikome htjeli da uzmu. Kada je dobio stipendiju od 41 dinara, danas ako ga pomnožite sa 6 maraka, to vam je nešto oko 250 maraka. 240 koja marka. Za svoje potrebe koristio dnevno minimalno, a sve ostale novce podijelio bi sirotinji i onima koji nisu imali u njegovom okruženju. Odakle to dolazi? I on kada priča o sreći sa svojom ženom, ja ću to malo kasnije spomenuti, nije sreća u svemu onome, dakle, što imaju od bogatstva. Jer je Kuvajt strašno bogata zemlja. Većina Kuvajćana su bogataši, većina nisu svi bogataši. Država im mnogo što obezbijedi i njemu i njegovoj supruzi. Njegova supruga Umu Suheb,
a puno sam predavanja o njemu prešao da bi pokupio informacije, jer u ovoj knjizi Stotinu velikana islama se ne spominje on, nego se naknadno spominje u ovom lancu. Svako malo kaže zeuđeti i zeuđeti, moja žena, moja žena. Umu Suhejb, Umu Suhejb. I onda ja tražim njim koji je Umu Suhejb. Njegova žena je bila iz bogate trgovačke porodice. Naslijedila je abnormalne cifre od svoga oca nakon njegove smrti. I kaže Abdurrahman Sunejt, rahmehullah ta'ala, tako me Allaha, dinara jednog nije unijela u kuću, kaj sve podijela siroti. To su ljudi našeg vremena. Dakle, njih dvoje su dakle, ljudi našeg vremena. Onaj koji je mogu da čuje za njih i upamti ob njihovo vrijeme, ali nismo čuli za njih. I kad je završio srednju školu, odluči da studira u Britaniji ili Americi. I aplicira u Egiptu, u Americi i u Britaniji. I prime ga u Britaniji i Americi. I u međuvremenu čuje od svojih prijatelja, Abdurrahman Sumejt, Rahmanullah Ta'ala Abu Suhejb, čuje od svojih prijatelja da u Bagdadu niko ne može da položi na fakultetu jedan predmet. A šejh je volio izazove. Kaže, ja odu u Bagdad. I aplicira u Bagdad. I ovi kažu, nemoj aplicirati primnost u Americi, volite Amerika. Amerika, Britanija. Posla i Kanada. Ne, kaže, ja hoću u Bagdad. Kaže šejh, ni jedan predmet prve godine nisam položio. Sve kad je padne predmet. I kaže, to u mene probudi još veću želju za borbu. A vidjet ćete vi šta je to značilo kad takve ličnosti. Ne može to svako. Kaže šej, pa sam bi fadlillah dželle va'ala za 4-5 godina položio sve predmete na medicini i završio fakultet u Bagdadu, što ga niko nije mogao završiti. Svi su mišli, ne može niko završiti, sve obaraju redu. Kaj je završio sam. U tom vremenu, šejh rahmehullah ta'ala kao već odrasla ličnost, sagrađena ličnost, izgrađena ličnost, zbog njegove prirode i stalnog boravka u džamiji na pet vaktova, Ba'athijin, ili partija, Ba'as partija od Saddama Huseina, su ga primijetili i optužili ga za vjerske aktivnosti i zatvori ga. Kaže, čupali su me meso sa obraza, lomili su mi ruke, 80 udaraca sam dobio kablom po leđima, halalte, 800 udaraca. Sam dobio kablom za telefon po leđima. To je, kaže, mene stvorilo još veće ubjeđenje da sam na istini. Samo treba rad za islam. Nije me to kad pokolebilo, nije me odvratilo. 2003. kada je angloamerička sila navalila na Irak i kada su potamanili Iračane i svrgnuli Sadama Huseina, 2 miliona dolara, alejkum salam, šejh Abdurrahman Sumejt je skupio od sunarodnjaka iz Kuvajta i otišao prvi, među prvim pomoćima za Bagdad da pomogne Iračanima. Dakle, nema predrasuda, nego je samo rekao, oni nisu krivi za ono što je radila Ba'as partija. Dakle, uvijek mu je u srcu da čini dobro. Šejh Muhammed Ratib na Bulsi kaže, nije sreća u imetku, nije sreća u titulama, nije sreća u betonu, dakle, u stanovima, nije sreća u zadovoljavanju tjelesnih potreba, seksa, hrani, pića i slično. Nego šta mislite, kaže, šta je sreća? Ja kad sam tu čuo priču od šeha Muhameda Ratiba na Bulsija, povezuje me sa životom šeha Abdurrahmana Sumejta, pa šeha Muhameda Ratiba na Bulsija, inače doktor, pa kaže, u čovjekovom organizmu ima jedan enzim koji se zove dopamin. Dopamin je odgovoran za koji dio života čovjekovog? Za sreću. Budi kod čovjeka zadovoljstvo i sreću. Najviše što čovjeka može da usreći je šta? Činjenje dobra drugima. فَلَقْتَ حَمَ لَقَبَ وَمَا دْرَكَ مَ لَقَبَ فَكُ رَقَبَ اَوْ اِطْعَامٌ فِي يَوْمٍ ذِي مَزْغَبَ اَوْ يَتِيمًا ذَا مَقْرَبَ اَوْ مِسْكِينًا ذَا مَتْرَبَ ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالْمَرْحَمَةِ. Poteškoća, ti ne znaš šta je poteškoća. Dakle, ne znaš šta je zor, ne znaš šta ljudima treba. Zašto je tebi Allah te bavila pripremio na ovome svijetu? U čemu ti tražiš sreću? Vi vidite danas ljudi pune kafane, pune kladionice, pune, dakle, sale, kad je kakav onaj tandopir, nova godina će sad biti,
te gostuje nastradale umjetniku ovdje, nastradale umjetniku, onda sve neki nastradali, oni ih nazivaju estradni, ali to je stradanje. Felek de hamela kave, omed reke mela kave, fekure kave. Da oslobodiš čovjeka iz ropstva. Da nahraniš koga? Da opskrbiš koga? Jetima. Allah. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onome ko osjeća čvrstoću i tvrdoću srca, suhoparnost srca ili života, kaže neka potrlja koga? Jetima po glavi. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ene o kafir jetim fil dženne ke hatein. Ja i onaj ko skrbi i ko se brine o jetimu, kaže ko ova dva prsta u džennetu. Allah. Dakle, život se jetima. Ja ću vama doći sa informacijama šta je Šejh Abdurrahman Sumejd bio i koliko je on jetima obskrbio u svom životu. Za 29 godina i nešto svog života. Preživio je svašta. Kaže, kad sam završio fakultet u Bagdadu, kažem ja Umu Suhejb, oženio se sa Umu Suhejb nakon godinu i pol dana, kaže, ja da nastavim specijalizaciju stomačnih bolesti u Kanadi. Specijalizirao se u Kanadi, specijalizirao se u Britaniji, ima mogućnosti, država potpomaže, porodica jaka, žena bogata, iz bogate porodice, hoće da se školuje. Kaže, kad sam ja završio doktorat, rahmeullah ta'ala, a ja sam se nasmio kod te njene rečenci, kaže meni Umu Suhejb, Abdurrahmane, u tebi kaj faca nije nikako doktorska faca. Kaže on njoj, Allah da se smiluje tvojim roditeljima, kaže, zašto sam ja? Kaj tebi kaj najbolje je bilo da sviriš jednu krpu na jedan štap i da ideš u svijet kaj činit nešto drugo. Kaj ja doktorirao na meni, kaže, hajde šta, sa štapom u svijet. I kaže, donesimo nas dvoje odluku da putujemo u istočnu Aziju. Tamo ćemo živjeti i tamo ćemo raditi za islam. Jer je to Šejh Abdurrahman Sumejd naviku još za života u Kanadi i u Britaniji. Gdje god je došao, organizovao je vjerski život muslimana. Nije gledao jesu li Arapi ili ne Arapi. Do te mjere, jedan put su, kaže, iz jedne bolnice ga u... Čini se da je Otava ili Kvebek. Pozvali ga iz bolnice, kaže, imamo jednog iranskog šiju, dovodimo mu, kaže, popove, neće nikoga da sasluša. Hajde, kaže, čuli smo za tebe da si musliman, da si učen i tako dalje. Hajde, kaže, dođi nešto porazgovarati sa njim. I došao sam ja, kaže, kod njega, on priča perzijski, ne zna arapski, zna engleski, zna francuski i tako dalje. Ja sa njim razgovaram i ja njemu sebi predstavim, ja sam ovo studirao, ja tako doktorirao sam, doktor sam toga. Ja sa njim porazgovaram, kaže, smiri se čovjek i kaže, on je preselio na onaj svijet sa šehadetom. I kaže, ovaj direktor bolnice gleda, kaže, kako sam ja na njega pozitivnu uticu. Kaže, svaki sljedeći slučaj, bilo šta sa muslimanima, kaže, doktor Sumejd, can you come please? I kaže, znate kako sam dali ime? Pastor Sumejd. Jer je njegova uloga bila kao što je bilo kod ovih pastora kada dođe sa Biblijom i da isčitava, dakle, zadnje smrtne trenutke kod nemuslimana, a njegovo je bilo za muslimane. Nije mu bilo teško. Kaže, pitale su Kanađanke moju ženu. Zašto, kaže, u vas u islamu moraš imati četiri žene? Kaže, Umu Suhejb nije volila direktne odgovore, ne kaže, išla indirektno, kaj manje je bolno. Pa eto, u islamu se ne mora, pa islam natjeruje to, kaj slušaj, u nas u Kanadi ima jedan, kaže, primjer ovako, ako ti neko gurne prst u oko, i ti imam prst u oko. Mi smo te, kaže, pitale, zašto u islamu muškarac treba da ima četiri žene i daje nam kaj direktan odgovor? Kaže ona, ne znam ja kaj pitajte Abdurrahmana. Kaže Šejh Abdurrahman, meni kjer jedna nije pitala. I kaj na tvoju sreću. Šejh je bio veseljak. Doći me do tog dijela, inšala, dakle, kako se volio šaliti sa ljudima. Međutim, nastaje jedna prekretnica u njegovom životu. Žena od Šejha Džabira, dakle, emira Kuvajta, prijateljno prije ovoga emira, zamolila je Abdurrahmana Sumejta, njegovu ženu Umu Suhejb, da idu u Malawi da napravi džamiju, mesdžid. I kaže šejh, ja i moja se žena spremili, idemo u Afriku da napravimo mesdžid, pa ćemo, kaže, iz Afrike putovati u istočnu Aziju, jer smo tamo namijetili da širimo davu. Kaže, kad sam došao u Afriku, imao sam šta da vidim. Muslimana, ogroman broj, niko u islamu nije. U Malaviju imim Malavija. U džamiji, kaže, pored mushafa čini blud. Ništa islam ne zna.
Znaju, kaže, nešto, čuli su od svojih djedova da je svinjetina zabranjena. Kad je otišao u Madagaskar, kaže u Madagaskaru pojedina plemena, kaže, ne jedu svinjetinu, mrze pse. I kad znaju da je pokuđeno pit alkohol, od islama nema ništa. Pričat ćemo inšallah o njima. Šejh Abdulrahman Sumejd, kad je došao, zapanjen je bio stanjem u Africi i već je zaborio na istočnu Aziju. On je sagradio tu džamiju, vratio se u Kuvajt i kad je tri puta odlazim kod ministra Vakufa u Kuvajtu i objašnjavao mu situaciju i tegobno stanje u Africi. U Africi živjelo je tada 800 miliona ljudi. Kada bi četiri muslimanske berze, Saudije, Emirata, Dubaija i Kuvajta, izdvojilo zekijat, pazite, ne imetak, nego zekijat, kaže, moglo bi se sakupiti nešto oko 250 milijardi dolara. Dovoljno za svakog Afrikanca da se nahrani, napoji, odjene i obrazuje. Samo četiri berze muslimanskih zemalja. Kad bi dale zekijat na ono što ima od imetka. Čita u Afriku bi poplavio sa davom. Ali kad je za informaciju više, u Africi 50 miliona pomagača kršćanske crkve radi na pokrštavanju Afrikanaca. 7,5 miliona od njih su, dakle, obrazovane daje, pastori, monasi, njima slični. 7,5 miliona njih radi na pokrštavanju Afrikanaca i velikog broja muslimana. Svake godine crkva izvoji 410 milijardi dolara za pokrštavanje Afrikanaca. Dakle, svake godine koliko? 410 milijardi, ne milijona, nego milijardi dolara. Svake 4 minute jedan avion iz bilo koje evropske ili američke države, svake 4 minute, izleti i poleti prema Africi noseći humanitarnu pomoć Afrikancima i kaže ono što je bilo primijećeno da nikada crkva nije htjela nikoga da pomaže osim pod uslovom da mu dadnu, a da prihvati kršćanstvo. Kaže šejh, ja sam bio sposoban da sebi, kaže, kupim flašu vode. Bismillah. Flaša vode u Africi, zagađene vode, smeđe boje je 2 marke. Čiste nema. Ja sam, kaže, kao kuvačan imao, dakle, imao sam materijalnu mogućnost da kupim. Afrikanci to nemaju. Kaže, imao sam jednog daju. Imao sam jednog daju koji je 25 km putovao pješke u jedno naselje, davetio ljude i vraćao se svoju kuću 25 km. Jednog dana je dehidriruo. Pa je naišao Allahovim kaderom neko iz tog sela, pa ga je ponio u selo i kaže, zasjedao je, plemenska zajednica je zasjedala, da li da mu dadno vode da se napije da preživi? Nemaju vode. Kaže, Abdulrahman Sumejd, kaže, jak sam to čuo, spremim se i odim tamo. I dovedem ljude za analizu vode na njihovoj zemlji. I nađemo kaj vodu, voda slana. I ja, kaže, fino u crkvu. I kažem, treba mi kaj svaki dan tanker, dakle cisterna vode, za to i to selo. Kaj kupim od njih vodu, kaj prodam onima, toliko da kaj poklopim troškove onoga benzina i ovom ovima da kaj platim. Dakle, kaj nismo, on govori normalno u kuvajskim, ona jedina filasa, kaj nisam izdvajao zarade, nego samo da im obezbedim vodu. Crkva imala, a ovi, kaže, nisu imali. Šejh Abdulrahman Sumejd ostavlja lijepo uživanje u Kuvajtu, ostavlja vile, ostavlja palače, ostavlja erkodišne. 29 i više godina provodi u zemlji, priča on, mnogo priča o svom životu, pa kaže, nema što mi se nije desilo. A man će opet nestati struje, a neće. A opustili ste se vi na tim ćursijama. Nisam da seći ko šejh Fahret Kadrić. Kaže, znao sam da padnem u leglo kobri. Kako se, kaže, izvući? Jedno večer krenuli smo, kaže, ja i moj ovaj pratilac u jedno, kaže, selo i on je postavio, kaže, mali šator i zaspao. Ja kaj nikako da zaspim. Ja sam kaj čitao noć,
komarce tuku. Ko da sam kad bio Huseini, ono košije, kada, ali, hajder, hajder. Čitav noć sam se, kaže, ja udarao. Kaže, kad neka doba noć, ide kad nešto ko krava. Ja, kaže, gledam, jel krava, nije krava. Kad ustane, kaže, jel krava, kad nije ono, je lav. Pa bola ne bio, hajmo, kaže, u auto spad. A nemo, kako auto, kao se okrije na drugu stranu i kad zahrka, ja, čita, kad da vi vidite tog straha poštovanja, kaže, kako, kad nije on džabe kralj, životinja. Kako, kaže, on hoda. I on je, kaže, sjeo i od onog položaja njegovog, kaže, kako sjedi na zadnjim nogama, prednje ispružene, ja, kaže, više zaspat nisam mogu. Kaže, kad je došao Saba, lam fino, kaže, ustade, čita ono što je bio, ustade i ode. Kad je samo Allah zna zašto je on tu došao da nas čuva drugih životinja. Kaže, ja sam prebro. Bila je borba protiv pokrštavanja muslimana. Šejh Abdurrahman Sumejit iz Madagaskara je protjeran nakon 15 godina djelovanja u Madagaskaru. U Madagaskaru je samo dijelio odjeću i literaturu. Njegov čitav život je bio na osposobljavanju škola i kadra. Šejh nije volio nikom da daje pare. Šejh što bi skupio novca, pravio je škole, pravio je zanatske radnje, pravio je trgovinice, pravio je džamije, pravio islamske centre, gradio je, dakle, bolnice, gradio je kuće za jetime, za zbrinjavanje jetimhane, kako bi se reklo na našem jeziku. To uvijek je bio čitav. Najmanje što je bilo je da daje nekome novac. Nego sad bi novac okrenuo u proizvodnju. Kada bi otvorio škole, uslovljavao bi od učenika, odnosno halalde, uslovljavao bi od direktora i nastavnog kadra da učenici te škole moraju biti najbolji. Kada mu je došlo jedno dijete i tražilo od njega da ga onaj školuje kod sebe, kaže, ja sam rekao, ako mi obećaš da ćeš biti najbolji. Kaže, kad je završio doktora, došao je rekao, kaže, doktor Abdurrahman, ja sam kao je doktor. Školovao sam ga, kaže ja. Jedan obrok gladnog djeteta u Somaliji je bio 7 feningi. Obrok gladnog djeteta 7 feningi. Vi ste čuli da je u Somaliji bila velika glad. Sjećate se kad je bila suša, velika glad. Šejh Abdurrahman Sumejit kaže, vidio sam jednu, kaže, djevojčicu, sva je bila od prašine. Ja sam je, kaže, digao, ima slike na internetu, kad ja sam je digao očiti od prašine i kaže, da je, kaže, na hranite. 7 feningi i kaže, ja sam zaboravio, kaže, na nju. Mjesečno je to koliko? 2 marke i 10. Mjesečno 2 marke i 10. Ja sam, kaže, zaboravio na nju. Kaže, nju je, to kaže še pričuka, nju je, kaže, sad 17 godina, ona se, kaže, već udala. Završila je, kaže, školu i obrazovala se, ali ostala živa. Jednog sam, kaže, drugog dječaka vidio kad je također u prašini, stavio sam ga na vagu. 44% je imao težine od normalne težine djeteta njegovog doba. I, kaže, gledam ga ja, kaže, nemojte mu davati hranu, on, kaže, će umrijeti. Njemu se ne isplati kad davati hrana. Bojio sam se Allaha Đelešanuhu, kaže, da mu dadnem 7 feningi, govori u filsima, on govori 16 filsi kuvajski. Bojio sam se, kaže Allaha, da mu dadnem kaj ti 7 feningi, a da umre, kako ću kaj pred Allahom opravljati tuđi kaj 7 feningi? A mi kad idemo na teren za islam, kaj je šta? Dajem kilo i po pečenja. A še se bojio za 7 feningi? Kaže, pa gledam ga, on, ono kad njegovo crno tijelo, sitne, kaže, okice, kao opet mi, kaže, žao. Nikad nisam kaj plakao pred ljudima. Nego najveće kad se zatvorim, kaže, isplačim se. 800 udaraca su mi Račani, kaže, onaj, udarali po leđima. Suzu, kaže, nisam pustio. Ali to dijete, kaže, kad sam gledao, srcem kaj plače, ali kaže, ne volim da me okolina vidi da sam slab. Kaj, slušajte, dadnite mu, kaže, obrok, hranite ga, a ja ću, kaže, iz Kuvajta poslati sa svog računa na, zvala sam njegova ono udruženje, Džemijetu Avnul Mubašir, direktna pomoć, organizacija direktne pomoći, rahmehullah ta'ala. Kaže, pa ću ja platiti hranu za ovo dijete čitav mjesec dana. Kaže, kad je napunio 12 godina, doveli ga pred mene. Ja, kaže, zaboravio, evo, hiljade, milijoni ljudi. Bismillah. Kaže, šejh, znaš, kaže, ko je ovo? Kaj, ne znam. Kaže, ovo je Kenan. Koji Kenan, kaže, ona što stika i plaću hranu za njega svaki dan 16 filci. Hafiz Kur'ana. Šejh ima osjećaj za ljude. Kaže, šejh, jednom prilikom je došao na jugu Sudana,
čovjek i kaže, molim te šejke, da mi napravi školu ovdje, kaže u ovom selu. Kaže, nekad mi nekaj pomogu, nekad mi nekaj ti u pomoć, ne mogu da sve stignim. Kaže šejh, meni kaj škola treba. Hajde kaj donesem kaj spisak djeci. I kaj donesem on kaj spisak djeci, ja kaj čitam, on se zove Abdul Baqi. Abdul Baqi, kaj je Mohamed Abdul Baqi, Jusuf Abdul Baqi, Abdulaziz Abdul Ga, kaže svim, kaže, što tvoje ime, kod svakog djeta tvoje ime? Kaj pa to su, kaže, moja djeca. Pa dobro, kaže, ovdje ima, kaj puno, ima nekoliko listova od djeci. Kaže, šejh, pa kaj koliko imaš djeci? Kaže ovako. 60 ima u osnovnoj školi. 56 u srednjoj. 44 malo starijih. A kaže, u vrtiću ne znam kaj koliko imam. Kaže šejh njemu. Allah ti kaže, uputi Abdul Baha i ti kaj musliman. Koliko kaj žena imaš kaj 40? Pa kaže, koliko imaš djece što znaš imena, kaj po spisku 160, oni kaj ostali, kaže, ne znam. Kaže, šej, Abdurrahman Svet, ja sam napravio školu. Samo škola za njegovu djecu. I kaže, stalo sam dolazio i boj se Allaha, i boj se Allaha, boj se Allaha. Pusti žene, ostavi četiri. I kaj jednog dana, kaj šej, hajde kaj dođi, ja sam kaj odlučio. Šta sam odlučio? Kaj pusti žene, ostavi četiri. Kaj šejh, ja njega grlim, ja njega ljubim, meni kaže drago, ubidio sam, jer džehl, oni su muslimani, su džahili. Kaže, ja sam njega uspio da ubijedim, da on pusti ti 36 žena, da ostavi samo 4. E, kaj, slušaj šejh, haj, kaže, ja, meni drago. Kaže, 4 sam odabrao, a oni 36 sam porobio. Kaže šejh, u togu je bilo sramota, halalte, u Ugandi je bilo sramota da čovjek ima samo 4 žene. Mogu da ima 10, 15, 20, 30 žena. Čim više žena, on je, dakle, veća faca. I on priča, dakle, o njihovim adetima, njihovim običajima i onaj, bilo je bitno ljude izvesti iz džehla, iz kufra, izvesti na svjetlo islama. Šejh, kaže, jedan put sam došao jedno pleme u državi Benin. Napravili su, kaže, veliku, veliku proslavu. Kaj po mojim procjenama, onako ako sam mogu da vidim, po crnilu i bijelilu odjeći, kaže, oko 10.000 ljudi. Plemenski poglavica meni kaj postavlja na prijestu, donose mi, kaže, odjeću i donose mi krunu. Kaj še, tebe ćemo da krunišemo za novim kraljem kaj plemena. Pa kaj imaš ti iskaj kralj, ne, ti iskaj počasni kralj, ja sam kaj glavni, ali ti iskaj počasni. Ali kaj mora skindiš dašu. Kaj še, kako skindiš dašu. Kaj u nas i kaj običaj Benin, kad nam dođe neko kaj poput tebe i dobrotvori, volko čini, kaže, ovdje za ljude, mora skinuti svoju odjeću, kaj ne smije ostati na njem ništa. Kaj še, halali, ja kaj ne skidat. Haj, kaže, ne moraš kaj skidat, ali uzmi, kaže, ovu našu odjeću što kralja oblače i obuci. Taj kaj je proslava bila upol dana. Afričko sunce, 50 više stepeni. On su meni kaj donio neke, kaže, kožice od žirafe, od zebre, nešto. Ja sam kaj namukao na sebe i slušam ja. Kaže, mi smo, kaže, šejh odlučili da te oženimo sa našom čirku. On njega zove Ebu Suheib. Kaj vama, hvala da se vam nagradi, on Suheib je sa mnom, meni ne treba druga žena, tada. I, kaže, završila se proslava, ja sam kjeda čekala, skinjam kožu sa sebi. Kad će meni, kaže, Suheib, kaže, jesi vidio Ebu Suheib? Hoće da nam sina oženi, kaže, svog plemena. Nije kaj sina, nek mene. I kaj to mi se stalno dešavalo. Častili su me, dešavalo mi se kada svega i svačega. Jednom, kaže, dana ušli smo u jedno pleme i pitali smo, kada je poglavicu plemena, možemo li kada postavimo, kaže, ovdje svoj šator. Da ne postavljamo van sela, u selu je sigurnije, radi divljih života i tako dalje. Kaže, može, ima jedan veliki trg i na trgu veliki kip. Kaže, ali nemojte se približavati našem Bogu. Kaže, šejh Abdurrahman, ja priđe, da, šamar Bogu, koliko sam imao snage. Kaže, odmah, čunga lunga, tanga langa, manga ranga. Šta je kaj ne ljutili se? Što si kaj našem Bogu udario šamar? Kaže, a jel Bog? Kaže, jes. Pa što se kaj ne brani? E, pa kaj ne znam. Haj kaj pričajte, zašto je kaže Bog? Kaj prije 300 godina ovdje je kaj došao jedan čovjek iz zemlje zvana Arabija, a ne znaju za arapski svijet. Kaže, iz mjesta takozvana Džida.
A ne znaju, oni pita, znate li gdje je Saudijska Arabija? Ne znamo. Znamo kaj samo da je, kaže, negdje gore. Jer kako Afrika stoji ovako, Saudijska ovako, on pokazuje ovako. Kad znam da je negdje gore, ona je Saudijska Arabija. Ili arapski svijet on govori. Kad je došao je taj čovjek i tu je zametno davu islama, preveo je na islam i dalo poklonik i tako dalje, prije 300 godina. I jednog dana je se, kaže, spakuo i rekao, ostavljam ženu i djecu i odoh na hadž. Imao je, kaže, punu kuću knjiga. Sve su knjige na arapskom jeziku. Ali su nam naši djedovi, pradjedova, djedovi i tako dalje pričali da kad ne bi tu kiša pala, on bi, kaže, izašao, izvrnuo bi kaže svoju odjeću, učio bi, kaže, dove, ljubi se, kaže, okupilo oko njega, aminale bi, pa bi im, kaže, gospodar, kiše ispustio kišu. Pa šta ste vi, kaže, radili? Kaže, kad prošlo dugo vremena, umrla žena, djeca nestala i tako dalje, on se više nikad nije vratio jer tad se išlo prije 300 godina, možda znam kako se išlo na hađu. Kaže, uzeli su te njegove knjige, zaklali su vola, uštavili kožu, sašili košcu, stavili te knjige u košcu i zakopali na to mjesto. I postavili jedan kolac da znaju gdje su te knjige. Kad god kiša, kaže, ne bi se spuštala dugo vremena, mi bi, kaže, iskopali te knjige, razotkrili ih i, kaže, čekali da se kiša spusti, kiša bi se, kaže, pretežno spuštala od tih knjiga. Kako vrijeme prolazilo, svaka generacija pravila veći stup. Dok nije kad je došla generacija koju je Iblis objavio normalno, došla generacija, isklesala razne likove na stubu i rekla, ovo je vaš gospodar kiši. I zbog onih dole knjiga, kaže, spustit će vam kaže kišu. I to je to. I kaže, šejh, kaže, kad sam ja njom pukao šamar i kad sam on vidio da se ovaj ne brani i tako dalje, onda kad je počela tu moja dava i za 3 godine 120.000 njih je prešlo na islam. Kaže šejh, rahmehullahu ta'ala, mene, kaže, zanima šta vi, kaže, očekujete od svoga života? Šta mislite da je sreća u životu? Plovio je toliko puta, kada je krenuo prvi put u Madagaskar, on i njegova žena, kaže, sjeli smo u auto, vrata nema, sjedišta nijednog nema osim vozača, signalizacije ništa, samo volan i kočnica, gas i kvačilo. Motor haube nema. I kad ja smo, kaže, ono sve sjeli pozadi. Pa su nam, kaže, ovi rekli, put do Madagaskara je strašno težak. Znali smo, kaže, kilometar, sahat prelaziti. Zbog konfiguracije terena, neutabane puteve i tako dalje. Ali mi, kaže, nije bilo teško. Jer je šehu neko ispričao priču da u Madagaskaru ima jedno mjesto koje se zove Meka. Kaže šejh, a zašto Meka? Kaže, kad sam došao u Madagaskar, shvatio sam da većina stanovnika su muslimani. I pitao na njih, šta ste vi? Kaže, mi smo muslimanski protestanti. Kaže, šej, kako? Kaže, mi smo svi bili muslimani, ali, kaže, nikad nam niko nije došao da nas uči islam. Pa su nam kada je došli protestanti. I rekli nam, između protestantske crkve i islama nema ništa da nije zajedno. Sve je isto. Samo, kaže, Bog vam se zove Isus. I kaže, naš je Bog Isus, mi smo muslimani. I on priča o tih najpoznatijih, dakle, plemena, Antimor pleme, kao je ogromno pleme. Islam im je došao prije 800 godina na Madagaskar. I od islama im ništa nije ostalo, osim ono što sam malo prije spomenuo, da ne jedu svinjetinu, da mrze pse, smatra ga nečitom životinjom. Njihove su knjige napisane arapskim slovima na njihovom jeziku. Kao što u nas bila bosančica i arabica, oni su imali, dakle, svoj jezik, ali su harfovi arapski. Kaže šejh, pa sam se posvetio 15 godina pozivanju njih u islam. Šejh je inače se družio sa džematu Tebligh, a više je pripadao Jehovanu muslimin. Rahmehullah ta'ala. Kaže, pa su mi oni pričali kako je prije 800 godina došao neko sa arapskog poluotoka i donio im islam. Kaže šejh, našao sam se, kaže, svega. A onda su britanske i američke vlasti se potrudile da moje ime stave i moju organizaciju na ljestvicu terorističkih organizacija. Samo zato što njegovo djelovanje
dakle, izvelo, ova informacija prije kraja, to sam mislio ostaviti za kraj, 11 miliona Afrikanaca je izveo iz poklonstva i džehla u islam. 11 miliona. Svaki dan njegovog života, prosjek, neka je to bilo u velikim skupinama, spomenut će vam te skupine, recimo iz Benina, jedna priča, spomenut ću vam je, bilo je tu jednom danu 100.000 ljudi da primi islam. Ali prosječno svaki dan 927 Afrikanaca je prihvatalo islam u njegovom životu. Svaki dan 927 Afrikanaca prihvatalo islam. I šejh kaže, rahmehullah ta'ala, išao sam u ministarstvo za vakufe i za pomoć za dal u Kuvajtu. Nikad nisu, birokratija takva, nikad nisu, kaže Marko, dal. I kaže, njihov odnos prema meni je toliko me sputavao da sam mislio da neću nikad ništa moći da uradim. Ali kad nisam se predavao, nego sam odlazio kod trgovaca i sjedio bi govorio, slušaj, situacija je takva, meni, kaže, ne treba, ali treba za muslimane. Daj. Kaže šejh, jednom prilikom, kad je šejh Džaber, emir Kuvajta, čuo za njega, pozvao ga je kod sebe u kancelariju i kaže, imaš 15 minuta da ispričaš, rekli smo ovi normalno vam prije što je ušao kod Džabera, kad imaš 15 minuta da ispričaš, kako je stanje u Africi? Kaže, 800 miliona ljudi. Šejh je 40 država održavao sa različitim projektima, ja ću na kraju iščitati koliko je projekata ostavio za svog života. Da vidite što znači vakuf. Kad je šejh Džaber me je zadržao sahatipu. I kaže, ujutru kad sam došao, šejh Džaber mi poklonio svoj avion. I kaže, o sad putuješ s ovim avionom za Afriku. I ja, kaže, došao u avion, čovjek, kaže, umate na samom se oči vidi. Ko je ovo? Kaže, šejh Džaber ide na 24 sata u Afriku da vidi tvoje projekte. I kaže, ja i šejh Džaber odim u Afriku, ne znam u koju ga država odveo, čini se da je bila Kenija. I kaže, šejh se vratio, a ja, kaže, kad sam pozvao računovodstvo, 26 miliona dinara mi je spustio na račun. Zašto? Za dal. Kažem, bila je to borba protiv pokrštavanja i bila je to borba protiv džehla. Na Madagaskaru crkva protestantska radi 110 godina. I mnogo njih je prešlo, dakle, u kršćanstvo. Susretao sam se sa različitim pastorima, sa različitim sveštenicima. Kaže, susreo sam se sa jednim sveštenikom u Togu. Kaže, pozvao me i kaže, volio bi sad vam da popričam, kaže, vidio sam da si visoko moralna osoba. Pazite, uvijek moralna kultura. Kaže, imam, kaže, jednu želju. Ja sam, kaže, pastor ove crkve. Bojim se, kaže, kad umrim, ove ljude ne mogu nikako da uvedem u crkvu. Neće nikom, gledaj kolika je crkva. On, kaže, stavi nekoliko ovako onaj komada drveta i zbog vreline pijeska i stanu i klanjaju. A crkva vamo, sagrađena, lijepa, voda, elektrika, neće kad nikom u crkvu ne da uđe. Molim te, evo ti, kaže, ove pare pa sagradu džamiju, ne klanjaju, kaže, pored crkve. Samo nek ima išta kada se dešava Božije kraj mene. Kaže, šejh Abdurrahmane Sumet, neću ja nju sagradu, ti će sagradu džamiju. I kada je taj pastor sagradio džamiju pored crkve. I kaže, napunila se džamija muslimanima i ovom pastoru je lahnulo. Kaže, sad, kaže, nek umri. Nešto se kaj Božije dešava, kaže, kaj moje crkve. Niko nije ti u crkvu, ali džamiju hoći. Kaže, upoznao sam se sa jednim također pastorom ili sveštenikom u jednom naselju. Kaže, francuska kršćanska organizacija je 10 miliona dolara potrošila na izgradnju toga naselja, toga sela. Da obezbijedi stanove svima. Kaže, i bojim se da će jednog dana doći francuske vlasti, pa će ove ljude natjerati iz islama da pređu u kršćanstvo. Ovo govori ko? Sveštenik. Molim te, kaj preuzmi ih, napravi, kaže, ovdje svoje škole, evo ti, kaže, ovi objekti, kaže, šir, kaže, islam, kaže, on neće u crkvu, kaže, neka, kad pune, kaže, džamije, ona održava je ti u islamu. Kaže, pa mi je i taj sveštenik pomogao da širim, kaže, islam. Upoznao sam se, kaže, sa jednim sveštenikom koji je napravio u svom životu 70 crkvi i lično je preveo 4000 Afrikanaca na kršćanstvo. Ali mu je šejh dao nešto literature islama. Kaže, pa ovaj priča, ovaj, dakle, sveštenik, kaže, čitao sam u islamu Omer selnake ila rahmetan lil alamin. Kaj je Muhammed poslan, kaj je čitao u čovječanstvu. Isa, kaj je poslan benu Israel. A šta smo mi, kaže, Afrikanci? Kaže, šedan la ilaha ila, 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 šedan la ilaha ila
Ako kaj Isa nije došao, kaže meni, onda je kaj Mohamed moj. I kaj je prihvatio sad Islam, samo kaže radi toga. Kaj je Šejh Rahman Sumejt, kada sam ubjeđivo ljude da daju, da troši svoje metke onaj, za davu, kaže, morate znati da u Africi svake godine umre milion djece od gladi. 2 miliona godišnji djeci u Africi umre od malarije. Šejh Abdurrahman Sumejt, rahmehullah ta'ala, nije bio sačuvan od različitih bolesti. Ovako, 3 puta je doživio srčani udar. 2 puta je doživio moždani udar. Bolovao je dijabetesa. Nekoliko puta je obolio malariju. Zatim, od malarije mu je opet fasovalo srce pa je doživljavao srčane udare. Liječili su ga u Somaliji. Da bi ga u Rijadu prenosili, onaj da ga liječe i operišu. Polomio je ruke. Polomio je glavu. Dakle, lobanja mu je popucala. Polomio je noge. Leđa su ga bolila, imao je diskus herniju. Imao je visok šećer. Imao je holesterol. Svaki dan je 5 puta trošio inzulin. Ali ni jednog dana Šejh Abdurrahman Sumejt nije rekao da sjedne s odmora, svaki dan je kaže hodu. Toliko je volio da štedi novac, da je jednog dana rekao svom sinu Abdullah, daj mi kaj biciklo. Nisam ja kaj prešao ni metar, ja sam kaj zveknuo u prašinu. Kaže meni moj sin kaj babo, te svat da više nisi dijete. Babo morar, ne mogu, kaže sine, ja trošim kaj na benzin, kaj jeftinije me s biciklo. A šta kaj babo, ja sad kupim motor, kaj džep završio. Ja se kad odlučio da zavrije biciklo, nije. Šejh je bio onako, dakle, onaj pretjela osoba, ali volio je da hoda i volio je da energiju troši samo da, dakle, dano noćno se posvećivao davi. Pred samu smrt šejhovu, ne da nam vrijeme, pred samu smrt šejhovu došla mu je, bolovao je u Kuvajtu, liječio se u onaj u bolnici El Mubarek u Kuvajtu i kaže, kad god bi se probudio iz kome, pitao, imao šta novo iz Afrike, šta se dešava u Africi. Kaj uvijek mu govor, dešava se to, ima to, ima to. I zadnji put, kaže, kad se probudio, kaže, šejh imao za tebe jedan veliki buštuluk, kaže, tvoja organizacija je dobila dozvolu da se sagradi najveći univerzitet u Keniji. A na tom planu je šejh ostavio maltene više od 10 godina traženja dozvola da se napravi taj univerzitet. I šejh je u tome uspio. Od njegovih, dakle, dijela, spomenut ću vam ja i onoga sihirbaza i kako je veliko pleme od 100.000 ljudi prihvatilo islam u jednom danu. Kaže, šejh iza sebe ostavio 11 milijuna muslimana, 5.700 džamija, 15.000 jetima je obskrbio, 95.000 učenika školovo, 860 škola sagradio, 4 univerziteta, 124 ambulante i bolnice, 204 islamska centra, 9500 bunareva. Vi ste malo prije shvatili šta znači bunar kod njih, dakle onaj pumpa kad se napravi, šta znači kod njih bunar imate u selu. 9500 bunareva. 6 milijuna mushafa je podijelio za svog života. Kaže šejh jednog dana u Beninu, rahmehullah ta'ala, kada došli smo, kaže, u Benin, i tamo je dominirao jedan sihirbaz. Inače u Beninu je sihir mnogo zastupljen. Vudu, magija i tako dalje. I kaže, ja, kaže, kad god dođem kod tog sihirbaza da ga davetim, on me, kaže, otjera iz sela. Ja dođem, ja treći, kaže, put došao, izašlo je kad njih na hiljade, neka proslava. Ide taj kaj sihirbaz, stavio je, kaže, crnog horoza, raskrekeći ga, ne bio ga sebi na glavu i kaj lije mu krv iz lice. I ono, kaj še ja, kaže, pred njega, on meni kaj pozdravi, joj, kaj meni drago, nije me otjerao. Kaj neka nas ovdje. Kaj je šejh Abdurrahman Sumejt, kaj neka nas ovdje, vidimo kaj njihovu proslavu. Šejh je svega nagledao. Kaže, ide i taj sihirbaz, kako on kaže, ide, a Allah te barek ve ta'ala u jednom trenutku, kaže, maksus posluka je orla. Orao, puf, uzeo ga horoza i odnese. A taman su kaj je prišli svom kaj Bogu. Dakle, Bog isto neki stup od drveta i treba tu da se prinesu žrtve. Kaže, poče ovaj sihirbaz da ga lami. Kakav si ti Bog, ode tvoja žrtva, odnese i obični orao, nikakav ti Bog nisi, sad će kaj primiti islam. Kaže šejh, a meni ovi, kaže, prevodi, šta je rekao, kaj to i to, kaj hodi vam. Kaže, kaj hoćeš šejh. Kaže, on i 100.000 njegovih sljedbenika kaj je primili islam u jednom danu. Sad, draga braća, zamislite, dakle, život šejha.
Kako mu je bilo? Uprkos vrućine Afrike, opasnosti divljih životinja, puno puta su ga progonili, recimo u Somaliju, kad je došao nakon onaj ratova, država se raspada, omladina odlazi. On se maksimalno posvetio izgradnji škola da opskrbi tu djecu. Kaže, bilo mi je bitno da ih uzmem sa ulica, bilo mi je bitno da ih gurnem, kaže, u škole, da ih obrazujem. I za šeha, on kaže, najmanje 5000 daija sam, kaže, obučio koji su daji u Africi. Spomenuo sam malo prije 95000 učenika i studenta koji šeha škola. Zamislite koji su to bili projekti. Dakle, braću, morate imati u životu nekakve ciljeve. Nemojte misliti da će dunjalog tek tako biti pred vas predočen. Nemojte misliti da će premijer kantona vama reći, evo šta vama treba, šta vi hoćete da imate od aktivnosti. Nemojte misliti da će vam predsjednik države reći, evo vama. Nemojte misliti da će parlamentarac reći, evo mi ćemo samo za oazu u Tuzlu dati. Neće niko. Nego morate se vi boriti, morate imati ciljeve u životu, kako do tih ciljeva doći. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nagradi svakog od nas, da Allah subhanahu wa ta'ala lakša da budemo oni koji rade za njegovu vjeru, a nikako da budemo oni koji se budu borili protiv njegove vjere. Sallallahu alejhi ve sellem, nabina Muhammed, ala Muhammed, ve džezakumullahu khayra džezaa.